Halo, guten Tag, dobro dan, dobrodošli u novu lekciju za početni nemački. Početnicima je najteže i početnicima je potrebno posvetiti najviše pažnje, biti najstrpljiviji sa njima i, što je najbitnije, ohrabriti ih i pokazati da jezik, u ovom slučaju i nemački, znači nije toliko strašan i toliko težak, ako se, da kažem, uči na pravi način. Sad, naravno, svako uči drugačije i svakom prijaju neke možda drugačije stvari, neki drugačiji načini, ali evo ja ću vam pokazati kako ja učim, pa ćete mi vi reći da li, ne da li mi se sviđa, nego da li možete tako da naučite. Učimo da nešto kažemo na početku. Dakle, trudimo se da zapamtimo cijele rečenice. Danas ćemo pričati o rutini. Ustajem, idem na posao, spavam, gledam TV, čitam knjigu, učim nemački i tako dalje. Dakle, vi ćete danas naučiti sa mnom da izgovorite 10 rečenica. Najkraća ima 3 reči, a najduža 7. Imaćete i za vrijeme klipa, u toku klipa, vremena da ponovite za mnom. Znači, ja kažem i onda brojimo reči, vi izgovarajte obavezno sami. Dakle, izgledaće mnogo za nekog početnika, ali ako se skoncentrišete i slušate šta pričam i ponavljate za mnom, nije strašno. Znači, kao što rekoh i u klipu, nemojte se vi sad udubljivati u svaku reč, u svako slovo, nego jednostavno se trudite da zapamtite cijelu konstrukciju, cijelu rečenicu. Ok, ako ste spremni, hajde da vidimo kako to izgleda. Ali kako izgleda rutina? Svako je različit, ali u principu svi ustajemo. Neko doručkuje, neko ne. Neko ide na posao, neko ne. Neko ide u šetnju. Neko radi, neko čita, jede, uči, neko gleda TV i tako prođe dan i ode da spava. Prvi je ustati i na nemačkom se ustati kaže aufstehen. Ovo H ne čitamo. Čitamo ovo dva E, bukvalno dugačko je. Znači, aufstehen. Aufstehen je ustati. I mi hoćemo da naučimo sada da kažemo nešto o sebi. Also, ja je na nemačkom ich. Ich stehe. Ich stehe. Bude sieben. Ua. Auf. Napisat ćemo i broj slovima. Ich stehe sieben ua. Znači opet ovo H ne čitam. Ovo R kao A. Ua. Auf. Ich stehe sieben ua auf. Ich stehe sieben ua auf. Što više puta ponovite, šanse su veće da ćete zapamtiti celu rečenicu. Naravno, vi možete ovdje zameniti i staviti i neki drugi broj, kao što je zum Beispiel 8, 8 ili 9, 9, sve ostalo je već kasno, ali dobro, 10, 10, zovete. Dakle, kako će biti, ja ustajem u 8. Ich stehe obavezno acht uhr auf. Ustajem u 9. Ich stehe neun uhr auf. I u 10 možda ponekad. Ich stehe zehn uhr auf. Zehn, sieben, acht. 9, 7, 8, 9, 10. Znači 7, 8, 9, 10. Ich stehe 7 Uhr auf. Vaš zadatak sada da vi ponovite. Ja ustajem i da kažete u koliko sati. Ja čekam. Šest reči imamo. Ich stehe 7 Uhr auf. Šest reči tih treba da ponovimo. I onda idemo na sljedeću. Kad smo ovu savladali. Sljedeća je frühstücken. Frühstücken. Dakle, ovo ü i ü. Kao da kažete, namislite da je u, za u usta, kažete i.
neka ide više prema i nego što je u. Znači da nije fruštuken, frišteken, frišteken. Dakle, ovo fru znači rano. Fru je rano. Nije nebitno. Ovo štuk je neki komad, parče. Ali svakako, ovo sve zajedno znači doručkovati. I često si kod nas čuje ta reč fruštuk, tako da nam nije baš totalna strana, zar ne? Fruštuk. Mi kažemo fruštuk. Ok, i dakle idemo opet sa ih. Ja doručkujem. Ich frühstücke. Sjećate se, ovdje smo imali ich stehe. Znači, uvijek kad pričamo za sebe, dodajemo to e na glagol. Kao što kod nas dodam m. Ja ustajem. Ja doručkujem. Ovdje dodamo e. Ich stehe auf. Ich frühstücke. E sad što možemo da dodamo da bude lako? Možemo da dodamo da doručkujem kod kuće. I to se kaže zu Hause. Zu Hause. Znači imamo ovo z koje čitamo c. I ovo ovdje s koje čitamo z. Tako da je ovdje sam napisala kako ćemo to izgovoriti. Zu Hause. Zu Hause. Ich frühstücke zu Hause. Ja doručkujem kod kuće. Ich frühstücke zu Hause. Možemo i od malo pre ovo što smo rekli za sate da dodamo, pa da kažemo u 8. Acht Uhr zu Hause. Sieben, neun, sve jedno. Znači, ich frühstücke acht Uhr zu Hause. I onda, pre nego što krenemo na treću rečenicu, ponovimo prvu i drugu zajedno. Ich stehe sieben Uhr auf. Znači, ich stehe sieben Uhr auf. Rekli smo prvo ima šest reči. Ich stehe sieben Uhr auf. I doručkujem u 8 kod kuće. Ich frühstücke acht Uhr zu Hause, već idemo na 7. Znači sa 6 na 7. Ich frühstücke acht Uhr zu Hause. Možete vi sada ponovite ove dve rečenice. Ja ustajem u 7 sati i ja doručkujem u 8 sati kod kuće. Čekam. Prva 6. Ich stehe sieben Uhr auf. Sad idemo doručkujem kod kuće u 8. Znači uvijek kažemo prvo vrijeme pa mesto. Znači ne kod kuće u 8 zapravo, nego u 8 kod kuće. Ich frühstücke acht Uhr zu Hause. Dobro, naravno, ako su mi još uvijek teške, stanite ovdje pa ponovite ove dve rečenice što više puta dok ne odemo na sljedeću. A to je zur Arbeit gehen. Opet ovo h ne čitamo. Ovo gehen znači ići. Zur Arbeit ćemo naučiti tako kao frazu na posao. Ići na posao. Zur Arbeit gehen. Znači nećemo izgovarati ovo r, možemo ga izgovoriti kao a. Zur Arbeit gehen. Zur Arbeit gehen. I sad ćemo samo da kažemo ja idem na posao. Ich gehe, rekli smo uvek dodajemo e. Ich gehe i ovo prepisujemo zur Arbeit. I naravno možemo dodati u koliko sati, pa idemo na sljedeći na 9. Ich gehe neun Uhr zur Arbeit. Ich gehe neun Uhr zur Arbeit. I dalje smo na 7. Znači imali smo 6, 7, 7. Ich gehe, ja idem, neun Uhr, u 9 sati, zur Arbeit. Zur Arbeit. Ću napisati ovako, zur. Malo ružno izgleda, ali da vam bude lakše. Zur Arbeit gehen.
Ich gehe um 9 Uhr zur Arbeit. Sad već imamo teži zadatak da ponovimo tri rečenice. 6, 7 i 7 reči. Prvo je, ustajem u 7, druga je, doručkujem u 8 kod kuće i treće je, idem u 9 na posao. Ponavljajte za mnom, ja kažem prvo. Ich stehe um 7 Uhr auf. Sad vi. Ok. Druga. Ich frühstücke um 8 Uhr zu Hause. Doručkujem 8 kod kuće. Vi. Zu Hause. I idem na posao u 9. Idem u 9 na posao. Ich gehe um 9 Uhr zur Arbeit. Ok. Super. Znači već znamo tri rečenice da kažemo na nemačkom. 6, 7 i 7 reči. Sljedeće je opet s ovim genići. Gen. Ali ne na posao, nego špaciren. Špaciren je šetati. Znači špaciren gen ići u šetnju. Jednostavno ćemo reći opet idemo ih ge. Špaciren. Ih ge. Špaciren. Idemo u šetnju. Ih ge. Špaciren. I ajde da dodamo ovde da malo začinimo sa im park. Park, svi znamo da je park, tako da nije mnogo otežalo rečenicu. Znači, idem u park u šetnju. Ich gehe im park. To naučimo zajedno u park. Im park. Ich gehe im park špaciren. Ovoga puta smo spali na 5 reči. Ich gehe im park špaciren. Ich gehe im park špaciren. Ich stehe um 7 Uhr auf. Ich frühstücke um 8 Uhr zu Hause. Ich gehe um 9 Uhr zur Arbeit. Ich gehe im Park spazieren. Arbeiten je raditi. Broj 5 je arbeiten raditi. Ja radim će biti, već smo naučili, dodajemo samo e. Ich arbeite. Ich stehe, ich frühstücke, ich arbeite. E sad, šta ćemo reći? Znači, ako hoću da kažem gde radim, mogu da kažem in ili bei einer, ajmo ovako, uopšteno da kažemo ich arbeite bei einer Firma. Tako da to, verovatno, na svakog može da se primjeni. Radim za neku firmu. Ich arbeite bei einer Firma. I, znači opet imamo 5 reči. Ich arbeite bei einer Firma. Bei einer Firma. Za jednu firmu, u jednoj firmi. Bei einer Firma. Firma, park. Frühstück. Znači to su opet koliko toliko neke poznate reči. Tako da, naših 5 rečenica glasi Ich stehe um 7 Uhr auf. Ich frühstücke um 8 Uhr zu Hause. Ich gehe um 9 Uhr zur Arbeit. Ich gehe im Park spazieren und ich arbeite bei einer Firma. Ich arbeite bei einer Firma. Znači opet kažem, ako vam previše, možete ovdje da stopirate, da vratite skroz na početak, da odgledate sa početka ili da pauzirate pa ponovite svih ovih 5 rečenica. Moj savjet je da uzmete i da ih napišete dok ih izgovarate. Znači i dok niste u stanju da ih sve napišete, ne zaustavljajte se, dakle budite uporni. Lezen je čitati. Znači bit će ih leze, je li tako, sa e, ih leze. Naravno što mogu da čitam novine ili knjigu. Ich lese ein Buch. Oda, možemo reći eine Zeitung. Ich lese
ein Buch. Čitam jednu knjigu. Oda ili oda, znači ovo R kao A, oda eine Zeitung. Zeit, ovo Z je C, ovo E I je I, Zeitung, Zeitung. Ich lese ein Buch oder eine Zeitung. Ich lese ein Buch oder eine Zeitung. Essen, jesti. Kako će biti ja jedem? Ich esse. Ich esse. Šta ćemo da kažemo? Evo, ovo je lako. Im restaurant. Svi znamo šta je restoran. Ćemo naučiti im restaurant. U suštini ne čitamo ovo T. Izgovaraju kao Francuzi. Nije im restaurant, nego im restaurant. Ich esse im restaurant. Ich esse im restaurant. Uveče. Znači, prvo čitam knjigu. Ich lese ein Buch. Oda eine Zeitung. Sedam reči. Ich lese ein Buch. Oda eine Zeitung. Ich esse abends im Restaurant. Vratili smo se na pet. Znači, imamo pet, šest i sedam. Ich esse abends im Restaurant. Hese abends im restaurant. Ponavljajte. Čitam knjigu ili novine. Oda. Ich lese ein Buch oder eine Zeitung. I jedem uveče u restoranu. Abends im restaurant. Im restaurant. Imamo još tri. To je lernen. I tu ću naravno reći da ja učim nemački. Ich lerne Deutsch. To verovatno sve već znate da kažete. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Neću da produžavam ovu rečenicu, neka bude najkraća za sada. Znači tri reči. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. Fernsehen. Gledati TV. Fernsehen. Pazite, malo je drugačije. Ovo ništa nije drugačije, ovo zeje, znači dodali smo je, ali ćemo reći fern posle. I dodat ćemo i ono što smo već naučili, a to je ovo. Kako se ovo čita? Zu Hause. Zu Hause kod kuće. Ich sehe zu Hause fern. Ja gledam TV kod kuće. Ich sehe zu Hause fern. Ich sehe zu Hause fern. Ich sehe zu Hause fern. Ich lese ein Buch. Čitam knjigu. Oder eine Zeitung. Ili novine. Ich esse abends. Jedem uveče. Im Restaurant. U restoranu. Ich lerne Deutsch. Učim nemački. Ich sehe zu Hause fern. Gledam TV kod kuće. I na kraju ovde piše već ins Bett gehen. Ići u krevet, ovaj gen smo već imali, ja idem, znači ich gehe, možemo dodati ukoliko sati, ajde da kažemo elf, to je 11. Ua ins bet, ich gehe elf ua, u 11 sati, elf ua ins bet, u krevet. Ich sehe zu Hause fern und ich gehe elf Uhr ins Bett. Dakle, evo vam sada jedan test. Ja ustajem u 7 sati. Ja doručkujem u 8 sati. Kod kuće. To smo najveću imali, najdužu. Ja idem na posao, ja idem u 9 sati. Ja idem u park u šetnju.
Ja čitam knjigu ili novine. Sad sam zaboravila ja šta je bilo. Znači, u 8 kod kuće, idem na posao, idem u park u šetnju, ne, radim u jednoj firmi. Izvinjam se. Ja radim by Aina firma. Firmi. Onda ide ih leze, čitam knjigu ili novine. Jedem uveče u restoranu. Ja. Jedem abends uveče u restoranu. Učim nemački. Ja gledam TV i ja idem u 11 sati u krevet. Znači, to je vaš haus aufgabe, to je vaš zadatak. Znači, mi smo sad ovih koliko ih ima, rečenica odradili, 2, 4, 6, 8, 10. Imaju od 3 do 7 reči i vaš je zadatak da, dakle, da ih ponovite bezbroj puta, dakle onoliko puta koliko vam treba, da biste mogli da ih onako samo izbacite iz sebe. Ich stehe um 7 Uhr auf. Ich frühstücke um 8 Uhr zu Hause. Ich gehe um 9 Uhr, znači prvo kažete sati pa gde idete. Ich gehe um 9 Uhr zur Arbeit. Ich gehe im Park spazieren. Ich arbeite in ili bei einer Firma. Ich lese ein Buch oder eine Zeitung. Ich esse abends im Restaurant. Ich lerne Deutsch. Ich sehe fern. Ich gehe um 11 Uhr ins Bett. Dakle, nemojte se za svaku reč hvatati i truditi se da shvatite gde je, šta i zašto je tu, već preslušavajte ove rečenice, ponavljajte, učite ih na pamet. Na početku učite kratke jednostavne rečenice na pamet, polako će vam se posle sve ostalo i već samo objasniti sva ta gramatika i ostala čuda, znači probajte ovako. Ok, ovo vam je domaći, pa se vidimo u narednoj lekciji.